Da li je alva zdrava da se jede ponekad? Pa zavisi kako se pravi. Alva se pravi od susamovog tana, znači susam je jako dobar, biljka najbogatija kalcijumom, i onda se najčešće dodaje beli šećer. I onda to je, ja to ne preporučujem. Postoji jedna mnogo bolja kombinacija, znači taj susamov tan, zove se tan ili tahini. Ono ovako ima neutralan ukus, ima da se kupi prodavnici zdrave hrane. To je jedan od najboljih kolača koji sam ja jeo. Mislim, to je prava alva. Uzme se pola šake oraha, stavi u šolju, uzme se jedna čajna kašičica tog susamovog tana i jedna kašičica meda. I to se pomeša. I dobije se alva. Znači, zdrava alva. Od meda, oraha i tog susamovog tana. Ova alva koja se prodaje u prodavnicama je uglavnom susamov tan i beli šećer. Najčešće. Tako da, alva je jako dobra da se jede, ali ova koju sam ja opisao, kombinacija orah, može i neko drugo orašasto, neki drugi orašasti plodovi, ne mora orah, ali s orahom je najbolje, što sam ja probao.